Dobrodošli na kanal Životne priče sa Balkana. Ovdje delimo sa vama najdublje, najemotivnije i najiskrenije priče iz života običnih ljudi koji su prošli kroz neverovatne situacije. Ako volite istinite priče pune emocija, drame i životnih lekcija, ostanite sa nama do kraja. Molimo vas, pretplatite se na naš kanal i kliknite na zvonce da ne propustite nijednu novu priču. Ostavite nam u komentaru odakle nas gledate, voljeli bismo da znamo ko su naši verni slušaoci širom sveta. A sada, uživajte u današnjoj neverovatnoj priči. Probudila sam se u potpunoj tami. Ne takvoj tami kao kada ugasite svetlo u sobi, nego u apsolutnoj, gušećoj tami koja vas obavija kao smrt. Prvi osjećaj je bio panika. Pokušala sam da se pomerim, ali nešto je pritiskalo moj čitav svet. Iznad mene. Oko mene. Drvo, osjetila sam miris drveta i zemlje. Vlažne, hladne zemlje. I onda sam pokušala da podignem ruke. Udarila sam u nešto tvrdo. Drvo svega nekoliko centimetara iznad mog lica. U tom trenutku shvatila sam istinu koja mi je zaledila krv u venama. Nalazim se u kovčegu. Ispod zemlje. Zakopana živa. Moj vrisak je bio toliko glasan da mi je razorao grlo. Ali nikoga nije bilo ko bi ga čuo. Samo zemlja iznad mene. Tone zemlje. Koja me je gušila. Koja me je polako ubijala. Ali pre nego što vam ispričam kako sam preživela taj pakao, moram da se vratim na početak. Na dan kada je sve počelo. Na dan kada sam pomislila da je to najsrećniji dan mog života, a bio je početak najgorih noćnih mora koje ljudsko biće može doživjeti. Zovem se Vera i imala sam 42 godine kada se sve ovo desilo. Živela sam u malom mestu u blizini Niša, gde svako svakog poznaje, gde se tajne ne mogu sakriti, a tračevi putuju brže od vetra. Bila sam udovica već 7 godina. Moj milovan je preminuo od srčanog udara, ostavivši me samo sa našom ćerkom Nevenom, koja je tada imala 15 godina. Godina je bila 2019. Nevena je upravo završila srednju školu i spremala se za upis na fakultet u Beogradu. Bila sam ponosna na nju, ali i neopisivo tužna što će otići. Ostajala sam sama u kući koja je odjednom postala prevelika, sa sećanjima koja su me gušila svake večeri. Onda sam upoznala Radomira. Bilo je to na pijaci, jednog vrelog avgustovskog jutra. Kupovala sam paradajz kod bake Dragice, kao i uvek, kada je neko snažno udario u mene i moja torba sa povrćem se prosula po betonu. Jabuke, krastavci, paprike, sve se iskotrljalo. Oprostite, molim vas, nisam gledao gde idem, rekao je muškarac koji je stajao iznad mene, već pognut i skupljao moje povrće. Podigla sam pogled i videla ga. Radomir je bio visok, oko 50 godina, sa gustom sedom kosom i očima plave boje mora. Imao je blag osmeh koji mi je oduzeo dah. Bilo je nečeg u tom osmehu, nečeg što mi je izgledalo iskreno, toplo, bezbedno. Nije strašno, promrmljala sam, osjećajući kako mi ruke drhte dok pokušavam da skupim rasuto povrće. Dozvolite mi da se iskupim. Mogu li vas pozvati na kafu, upitao je, i u njegovom glasu je bilo nešto što me nateralo da kažem da. Ta kafa se pretvorila u 2. Pa u večeru. Pa u šetnje pored reke. Radomir mi je rekao da je preduzetnik, da ima posao u Beogradu, ali da često dolazi u Niš zbog porodice. Govorio mi je o svojoj pokojnoj supruzi, kako je preminula od raka 2 godine ranije. Pričao mi je o svojoj samoći, o noćima kada ne može da spava, o praznini koja ga jede iznutra. Razumela sam ga. Svaka njegova reč je odzvanjala u mojoj duši kao eho moje sopstvene patnje. Nevena nije bila oduševljena.
Kada sam joj posle mjesec dana predstavila Radomira, pogledala me je sa nepoverenjem koje me je probilo pravo u srce. Mama, ne poznaješ ga, rekla mi je te večeri, kada smo ostale same. Nešto mi nije u redu sa njim. Previše je savršen. Previše brzo se pojavio u tvom životu. Nevena, draga, razumem da je ovo teško za tebe, pokušala sam da je umirim. Ali i ja imam pravo na sreću. Tvoj otac bi želeo da budem srećna. Ne pominji tatu u ovakvom kontekstu, viknula je, a njene oči su se napunile suzama. Ti ne znaš ništa o ovom čoveku. Ali ja nisam slušala. Bila sam zaljubljena, zaslepljena, očajna za malo topline u svom životu. Radomir je bio moj spas, moja nova nada. On mi je vraćao volju za životom. Posle 3 meseca, zaprosio me je. Bilo je to na Kalemegdanu, tokom jedne od naših vikend poseta Beogradu. Sunce je zalazilo iznad Dunava, obasjavajući nebo crvenim i narandžastim tonovima. Kleknuo je na jedno koleno, izvadio malu plišanu kutijicu i upitao. Vero, hoćeš li postati moja žena? Rekla sam da. Bez razmišljanja. Bez ustezanja. Nevena nije došla na venčanje. Otišla je kod moje sestre Dragane u Kragujevac, odbivši čak i da razgovara sa mnom. Njen bes je bio jedini trag gorčine u danu koji je trebalo da bude najsrećniji. Venčali smo se u oktobru, u maloj crkvi u centru grada. Prisutno je bilo samo nekoliko Radomirovih prijatelja, ljudi koje sam tada prvi put videla. Nešto u njima mi je bilo čudno, način na koji su me posmatrali, kao da procenjuju, kao da mere. Ali odbacila sam tu misao. Bila sam paranoična, rekla sam samoj sebi. Posle venčanja, preselila sam se u Radomirov stan u Beogradu. Bio je to lep, prostran stan u Novom Beogradu, na 8. spratu zgrade sa pogledom na reku. Sve je bilo savršeno uređeno, previše savršeno. Kao iz kataloga. Hladno. Bez duše. Možeš sve da promeniš kako želiš, rekao mi je Radomir prvi dan. Ovo je sada tvoj dom. Ali nije bio. Nikada nije bio. Prve 2 nedelje su bile normalne. Radomir je odlazio na posao ujutru i vraćao se uveče. Bio je pažljiv, nežan, brinuo se o meni. Ali onda je sve počelo da se menja. Polako. Skoro neprimetno. Prvo je bila ljubomora. Ako sam se zadržala u kupovini 5 minuta duže, raspitivao se gde sam bila. Ako je neko pozvao moj telefon, morala sam odmah da kažem ko je. Kontrolisao mi je garderobu, govorio mi šta da nosim, šta da ne nosim. Ta haljina je previše otvorena, govorio bi. Ljudi će pogrešno da pomisle. Onda je došla izolacija. Prestao je da me vodi u izlaske sa svojim prijateljima. Kada bih predložila da pozovemo moju sestru Draganu ili Nevenu u posetu, nalazio bi izgovore. Nisu dobro društvo za tebe, govorio je. Oni te samo vuku nazad, podsjećaju te na prošlost. Mi treba da gledamo u budućnost. A onda je došlo do prvog nasilja. Bilo je to u novembru. Pamtim taj dan kao da je bio juče. Pala je prva novembarska kiša i ja sam izgleda zaboravila da ugasim svetlo u kupatilu pre nego što sam otišla u krevet. Radomir je ustao usred noći, otišao do kupatila i kada se vratio, njegovo lice je bilo iskrivljeno od besa. Koliko puta treba da ti kažem da paziš na struju, povikao je, tresnuši vrata tako snažno da su se ogledala na zidu zatresla. Izvini, zaboravila sam. Počela sam, ali nije dozvolio da završim. Uhvatio me je za rame i snažno stisnuo. Osjetila sam bol koji se probijao kroz moju spavačicu. Živiš na moj račun, u mom stanu, a ne možeš ni osnovne stvari da upamtiš, vikao je,
a njegov dah je mirisao na alkohol. Nije me udario te noći. Samo me je stisnuo tako jako da sam imala modrice nedeljama kasnije. Ali to je bila prva varnica. Prva naznaka da sam napravila najveću grešku svog života. Pokušala sam da zovem Nevenu, ali nije se javljala. Zvala sam Draganu, ali Radomir je otrgao telefon iz moje ruke. Nećeš im ništa pričati, rekao je hladno. Niko ne treba da zna o našim privatnim stvarima. Postala sam zatvorenik u sopstvenom braku. Nedeljama koje su sledile, Radomir bi me naizmenično maltretirao i onda se izvinjavao. Donosio bi cveće, vodio me na večere, klanjao mi se i jecao, govoreći kako mu je žao, kako me voli, kako se nikada neće ponoviti. Ali ponovilo se. Iznova i iznova. U decembru je prvi put podigao ruku na mene. Udario me je šakom u lice, jer sam izgleda prekuvala jagnjetinu koju je hteo za ručak. Polomio mi je zub. Naterao me je da idemo u njegovu privatnu kliniku da ga saniraju i rekao zubaru da sam pala u kupatilu. Znate kako su žene nespretne, našalio se tada, a zubar je samo klimnuo glavom, ne postavljajući pitanja. Januara 2020. godine, pokušala sam da pobegnem. Radomir je otišao na jedno duže poslovno putovanje u Novi Sad i rekao je da će biti odsutan 3 dana. To je bila moja prilika. Spakovala sam malu torbu, uzela novac koji sam krišom štedela i izašla iz stana. Ali nisam uspela da stignem dalje od ulaza zgrade. Jedan od Radomirovih prijatelja, čovek po imenu Borislav, čekao me je ispred. Visok, krupan muškarac sa ožiljkom preko desne obrve. Gospođo Vero, gde to u ovakvoj žurbi, upitao je, blokirajući mi put svojim telom. To se tebe ne tiče, pokušala sam da prođem, ali me je zgrabio za ruku. Radomir te je zamolio da ga čekaš kod kuće, rekao je, i u njegovom glasu nije bilo nikakve topline. Ne bi bilo lepo da ga razočaraš. Vratio me je u stan kao da sam zarobljenik. Zaključao vrata s polja. Uzeo mi je telefon. Ostavio me samu, bez načina da pobegnem ili da pozovem u pomoć. Kada se Radomir vratio uveče tog dana, jer, naravno, nikada nije bio na putovanju, njegov bes je bio zastrašujući. Pretukao me je tako da nisam mogla da ustanem iz kreveta 2 nedelje. Slomio mi je 3 rebra, nagrdio mi lice, prekrio modricama čitavo telo. A onda bi dolazio svake večeri, sedao pored kreveta i govorio mi koliko me voli, koliko mu je žao, kako ga teram da to radi. Kad bi bila poslušna, ništa od ovoga ne bi bilo potrebno, govorio je, gladeći moju kosu dok sam ležala u bolu. Ja te volim, Vero, više nego išta na ovom svetu. Zato ne mogu da dozvolim da me ostaviš. Shvatila sam tada da ću umreti u ovom stanu. Od njegove ruke. Polako. Bolno, bez ikoga da mi pomogne. Februar je došao, pa mart. Radomir je postajao sve gori. Počeo je da me drogira. Davao bi mi tablete, govoreći da su to vitamini, da poprave moje zdravlje. Ali znala sam da to nisu vitamini. Posle svake tablete, postajala bih pospana, konfuzna, nesvesna realnosti. Danima bih ležala u krevetu, nesposobna da se pomerim. Jednog dana, sredinom marta, dok sam bila u tom polusvesnom stanju, čula sam Radomira kako razgovara sa nekim na telefonu u dnevnoj sobi. Još malo, govorio je tihim glasom. Moraš da budeš strpljiv. Sve će uskoro biti završeno. A šta ćeš sa njom, upitao je glas sa druge strane, dovoljno glasan da ga čujem. Rešit ću to. Ima načina. Niko neće ništa posumnjati. Bolesna žena, srčani udar, tragedija. Razumeš? Moje srce je stalo. Razumela sam.
Radomir planira da me ubije. Ovo nije samo nasilje. Ovo je sistematsko ubistvo. Ali zašto? Zašto bi se oženio mnom samo da bi me ubio? Odgovor je došao nekoliko dana kasnije, kada sam uspela da nađem njegove papire skrivene u fioci u radnoj sobi. Radomir je nije zaključao, verovatno jer je mislio da sam previše drogirana da bih išta otkrila. Unutra su bili dokumenti. Ugovori, polise osiguranja. I onda sam vidjela, bio je osigurao moj život na $500.000. Ja sam bila korisnica, ali u slučaju moje smrti, sav novac odlazio je njemu. Bila sam meta. Ništa više. Ali nisam bila jedina. U tim dokumentima sam našla i druge stvari. Papire o prethodnoj supruzi Radomira, ženi po imenu Jovana koja je navodno umrla od raka. Ali tu je bio medicinski izveštaj sa oznakom čudan slučaj trovanja. Niko to nije istraživao. Radomir je bio bogat, imao je veze, platio je da se sve zataška. I onda sam našla još jedan papir. Izvod iz matične knjige venčanih. Sa trećom ženom, pre Jovane. Žena po imenu Slađana. Umrla od naglog srčanog udara u svojih 40 godina. Još jedna polisa osiguranja. Još jedan preuranjeni grob. Radomir je bio serijski ubica. Ubica žena. A ja sam bila njegova sljedeća žrtva. Morala sam da pobegnem. Ali kako? Bio je uvek tu, kontrolisao me je svake sekunde. Borislav i drugi njegovi ljudi su patrolirali zgradom. Telefon mi je uzet. Nisam imala načina da pozovem u pomoć. Onda mi je sinula jedna ideja. Ako ne mogu da pobegnem, onda ću se pretvarati. Pretvarala bih se da sam potpuno pokorna, pasivna, slomljena. Možda bi mi tada dao malo slobode. Možda bi se opustio. Počela sam da igram ulogu. Počela sam da uzimam tablete koje mi je davao, ali bih ih ispljuvala kada ne bi gledao. Počela sam da se pravim još više bolesna nego što jesam. Govorila sam mu da ga volim, da mi je žao što sam pokušala da pobegnem, da sam shvatila da je on moja jedina nada. On je popustio. Pomalo. Počeo je da me ostavlja samu po sat, dva. Dozvolio mi je da izlazim na balkon. Još uvek nije vratio telefon, ali je postojala mala pukotina u njegovoj kontroli. Onda se dogodilo nešto što je promenilo sve, ali ne na način na koji sam se nadala. Početkom aprila, Radomir mi je rekao da moramo da idemo u njegovu vikendicu na planini, blizu Sokobanje. Rekao je da treba da se odmorim, da će mi tu biti bolje, da planinski vazduh pomaže. Znala sam šta to znači. Idemo tamo da bi me ubio. U izolovanoj vikendici, daleko od svedoka. Biće nesreća. Pad sa stene. Susret sa divljom životinjom. Nešto što neće izgledati sumnjivo. Ali nisam imala izbora. Morala sam da idem. Vikendica je bila stara kamena kuća na ivici šume, daleko od najbližeg sela. Put do nje je bio težak, makadamski, prepun rupa. Kada smo stigli, već se smrkavalo. Predeo je izgledao zlokobno, preteće. Lepo je ovde, zar ne, rekao je Radomir, pomažući mi da izađem iz auta. Samo ti i ja. Tišina. Mir. Njegov osmeh je bio hladan. Prazan. Unutra, vikendica je bila osnovno opremljena, stara pećna drva, krevet, kuhinski sto, police sa konzervama. Ali ono što me je najviše uplašilo bila je lopata u uglu. Nova lopata. Sa tragom sveže zemlje na njoj. Radomire, upitala sam drhtavim glasom. Za šta ti je ta lopata? Baštovanstvo, odgovorio je lagano, ali njegove oči su izbjegavale moje.
Želim da napravim baštu ovde u proleće. Znala sam da laže. Znala sam da je ta lopata za mene. Za moj grob. Te noći nisam spavala. Ležala sam pored Radomira, koji je bio neobično miran, gotovo opušten. Planirala sam kako da pobegnem. Ali bilo je nemoguće, vikendica je bila zaključana s polja, prozori su bili premali da bih prošla, a Radomir je spavao tako lako da bi se probudio na najmanji zvuk. Sutradan ujutru, probudila sam se sa strahovitom glavoboljom. Radomir je već bio budan, kuvao je kafu na peći. Dobro jutro, draga, rekao je. Napravio sam nam doručak. Stavio je pred mene čašu mleka i parče hleba. Ali kada sam pogledala u to mleko, vidjela sam, imalo je čudnu boju, bilo je malo zamućeno, kao da je nešto rastvoreno u njemu. Nisam gladna, rekla sam. Pij, insistirao je i njegov glas je postao tvrd. Trebaš mi jaka i zdrava. Radomire, molim te. Pij, viknuo je, zgrabio čašu i prineo je mojim usnama. Borila sam se, ali bio je jači. Prisilio me je da otvorim usta i sipao mleko. Morala sam da progutam. Osjetila sam gorak ukus koji mi je pekao grlo. Dobra devojka, prošaptao je, gladeći moju kosu. Sve će uskoro biti gotovo. Ne znam koliko je vremena prošlo. Minuti. Sati. Sve je postalo maglovito. Osjetila sam kako mi telo postaje teško, kako mi ruke i noge gube osjećaj. Pokušala sam da ustanem, ali nisam mogla. Pala sam na pod. Radomir je stajao iznad mene, gledajući me. U njegovim očima nije bilo emocije. Samo hladan proračun. Zaspi, Vero, rekao je. Kada se probudiš, sve će biti gotovo. Ali nisam zaspala. Nisam mogla. Moje telo je bilo paralizovano, ali moj um je bio svestan. Vidjela sam sve. Osjetila sam sve. Užas je bio neopisiv. Vidjela sam Radomira kako izlazi, kako donosi nešto. Drveni kovčeg. Jednostavan, jeftin, kao za siromašnu sahranu. Izvini što nije luksuzniji, rekao je, kao da pričamo o kupovini nameštaja. Ali nikoga neće vidjeti, zar ne? Podigao me je, moje telo kao beskorisna kukla, i stavio u kovčeg. Osjetila sam hladno drvo uz leđa. Želela sam da vrištim, ali nisam mogla. Pokušala sam da pomerim prste, no oni su ostajali mrtvi. Zato volim ovaj lek, govorio je Radomir, zatvarajući poklopac. Daje ti izgled smrti, ali te ostavlja svesnom. Želim da znaš šta ti se dešava, Vero, želim da osjetiš svaki trenutak. Osjetila sam kako poklopac udara. Zvuk eksera koji ulaze u drvo. Bam. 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 Svaki udarac je bio kao udarac u moje srce. A onda je došla potpuna tama. Čula sam kako me vuče. Osjećala sam pokret. Onda stajanje. A onda, zvuk lopate u zemlji. Kopao je moj grob. Dok sam još bila svesna. Dok sam još disala. Ne znam koliko je to trajalo. Možda sat vremena. Možda više. Čula sam njegov dah, napor, psovke kad bi udario u kamen. A onda tišina. A onda, zvuk koji ću čuti u noćnim morama do kraja života. Zvuk zemlje koja pada na kovčeg. Prvo je bilo lagano. Šapat. Onda jače. Kao kiša. Pa kao grmljavina. I svijet je postao još tamniji. Još tiši. Zemlja je padala na drvo iznad moje glave, centimetrima od mog lica. Pokušala sam da vrištim, ali nijedan zvuk nije izašao iz mojih usta.
Pokušala sam da se pomerim, ali moje telo nije slušalo moju volju. Samo sam mogla da ležim tu. Svesna. Živa. Ali zakopana. Ne znam kada je prestao. Možda posle 15 minuta. Možda posle pola sata. Ali na kraju postalo je tiho. Potpuno tiho. I znala sam. Iznad mene je bila zemlja. Metri zemlje. I ja sam bila ispod nje. Živa. Svesna. Umirući. Sat je prošao. Ili je to možda bilo 10 minuta. Vreme je prestalo da postoji. Postojala je samo tama. I tišina. I užas. Polako, vrlo polako, osjetila sam kako se osjećaj vraća u moje prste. Lek je gubio dejstvo. Mogla sam da pomerim ruku. Samo malo. Ali to je bilo dovoljno da osjetim drvo iznad mene. Dasku kovčega. Toliko blizu mom licu. Udarila sam. Lagano u početku. Onda jače. Drvo se nije pomerilo. Zemlja ga je držala na mestu. Tone zemlje. Panika je došla u talasima. Srce mi je lupalo tako jako da sam mislila da će iskočiti iz grudi. Pluća su mi gorela. Vazduh je postajao sve ređi. Vrištala sam. Znala sam da me niko ne može čuti, ali nisam mogla da se zaustavim. Vrištala sam dok mi grlo nije postalo živo, dok nisam osjetila ukus krvi u ustima. Onda sam počela da grebem. Noktima po drvetu. Osjećala sam kako mi se koža dere, kako krv klizi niz prste. Ali nisam mogla da prestanem. Morala sam da izađem. Morala sam. Ali drvo je bilo debelo. I zemlja iznad njega. Previše zemlje. Počela sam da plačem. Suze su mi tekle niz obraze, kvasile kosu, mokre i slane. Nevena, šapnula sam u tami. Oprosti mi. Oprosti mi što nisam slušala. Osjetila sam kako mi počinje da luta. To je bio nedostatak kiseonika. Znala sam. Umirala sam. Polako. Bolno, zakopana živa kao u najgorem košmaru. Ali onda, nešto čudno se dogodilo. Čula sam zvuk. Slab, dalek. Zvuk kao lopata. U početku sam mislila da sanjam. Da mi stvara lažnu nadu u posljednjim trenucima. Ali zvuk je postajao jači. Bliži. Neko kopa. Neko kopa iznad mene. Našla sam snagu negde duboko u meni. Počela sam da udaram u poklopac kovčega. Svim što sam imala. Šakama. Pesnicama. Kolenima. Stopalima. Ovde sam, pokušala sam da vrištim, ali moj glas je bio samo hripav šapat. Ovde sam. Živa sam. Zvuk lopate je prestao. Tišina. Strašna tišina. Ne, zajcala sam. Ne, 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 molim te, ne idi. A onda, iznenada, zvuk je postao glasniji. Više lopata. Više glasova. Ovde. Ovde je. Brže. Brže. Zemlja se pomerala. Osjetila sam kako se pritisak iznad mene smanjuje. Zvuk je postajao bliži i bliži. A onda, prasak. Svetlost, blesak svetlosti koji mi je probio oči posle sati u tami. Lice iznad mene. Lice čoveka koga sam prepoznala. Miodrag. Šurak moje sestre Dragane. Ona je živa, viknuo je. Bože moj, ona je živa. Ruke su me izvlačile iz kovčega. Više njih.
Vidjela sam policajce, bolničare. I onda, Nevena. Moja draga Nevena koja je plakala, koja me je grlila tako čvrsto da nisam mogla da dišem. Mama, mama, tu sam, ponavljala je, njen glas slomljen od suza. Ali ja nisam mogla da govorim. Samo sam disala. Uvlačila dragoceni vazduh u pluća. Živela. Odneli su me u bolnicu. Narednih dana sam gubila i povraćala svest. Sanjala sam tamu. Kovčeg, zvuk zemlje. Budila bih se vrišteći, mašući rukama, boreći se protiv nepostojećih dasaka. Kada sam konačno bila dovoljno stabilna da slušam, Nevena mi je ispričala šta se desilo. Miodrag, Draganin muž, bio je u lovu u toj šumi. Video je Radomirov auto parkiran kod vikendice. Znao je za moj brak, znao je da Nevena i Dragana nisu mogle da me kontaktiraju mesecima. Nešto mu je delovalo čudno. Posmatrao je vikendicu iz daljine. Video je Radomira kako nosi nešto, veliku drvenu kutiju. Video ga je kako kopa. I onda kako zagrće zemlju preko te kutije. Miodrag je odmah shvatio. Pozvao je policiju, ali nije čekao da stignu. Počeo je da kopa. Sam. Svojim golim rukama kada lopata nije bila dovoljna. Kada je policija stigla, pridružili su mu se. Otkopali su kovčeg za 15 minuta. Ali lekar mi je kasnije rekao da sam imala još možda 5 minuta vazduha. 5 minuta pre nego što bih se ugušila. Radomira su uhvatili kilometar dalje. Pokušao je da pobegne, ali nije uspeo. Kada su ga uhapsili, nasmejao se. Trebalo je da dam veću dozu, rekao je hladno. Trebalo je da bude već mrtva. Te reči će me proganjati do kraja života. Istraga je otkrila sve. Radomir je bio serijski ubica. Ubio je 4 žene pre mene, sve za novac od osiguranja. Imao je čitavu mrežu ljudi koji su mu pomagali, lekare koji bi falsifikovali izveštaje o smrti, policajce koje je podmićivao, čak i radnike u mrtvačnici. Ali najgore je bilo ono što su otkrili kada su ekshumirali tela njegovih prethodnih žrtava. Slađana, njegova 3. žena, je također bila zakopana živa. Našli su ogrebotine unutar njenog kovčega. Trag panike. Trag agonije. Ona je umrla tamo dole, u tami, sama, bez pomoći. Jovana, druga žena, možda je imala istu sudbinu. Ali njeno telo je bilo previše raspadnuto da bi mogli sa sigurnošću reći. Koliko njih je umrlo na taj način? Koliko žena je on zakopao žive, ostavljajući ih da se uguše u tami? Suđenje Radomiru je trajalo mesecima. Ja sam svedočila, iako sam se tresla sve vreme. Morala sam da ispričam svoju priču. Morala sam da opišem onaj užas. Kada sam završila, sudija je imao suze u očima. Prisutni u sudu su bili u šoku. Neke žene su plakale otvoreno. Radomir je sedeo tamo, bez ikakve emocije na licu. Kao da sluša vremensku prognozu, a ne svedočanstvo o svojim monstruoznim zločinima. Osuđen je na 40 godina zatvora, maksimalnu kaznu. Njegovi saučesnici su također dobili dugogodišnje kazne. Borislav je dobio 25 godina. Lekari koji su pomagali po 10 godina. Ali nikakva kazna nije bila dovoljna. Nikakva kazna ne može vratiti ono što sam izgubila. Ono što sam doživela. Prošle su 3 godine od tada. 3 godine, a još uvek se nisam oporavila. Možda nikada neću. Ne mogu da spavam u potpunoj tami. Moram da imam svetlo uključeno. Čak i mala lampica. Jer kada zatvorim oči, vidim to. Osetim to. Tama kovčega. Težina zemlje.
Zvuk lopate. Ne mogu da idem na sahrane. Čak ni kada je umro moj dragi ujak prošle godine. Ne mogu da stojim kraj groba. Ne mogu da slušam zvuk zemlje koja pada. Odmah počinjem da se tresem. Srce mi kuca kao ludo. Osjećam kako me panika guši. Nevena živi sa mnom. Odložila je svoj život da se brine o meni. Moja hrabra, divna Nevena koja me je spasila tako što nije prestala da me traži. Dragana i Miodrag dolaze svake nedelje. Miodrag, čovek kome dugujem svoj život. Ne mogu da ga gledam u oči bez plača. On je moj anđeo čuvar. Bez njega, moje kosti bi sada bile u plitkoj jami negde u planini, a niko ne bi znao šta mi se desilo. Idem na terapiju 3 puta nedeljno. Psiholog mi pomaže da se nosim sa traumom. Ali kako se neko nosi sa iskustvom bivanja zakopanim živim? Kako zaboraviš osjećaj zemlje koja te guši, zvuk tvog posljednjeg daha, sigurnost da umireš na najgori mogući način? Imam noćne more svake noći. Uvek iste. Budim se u kovčegu. Zemlja pada. Vazduh nestaje. I niko ne kopa. Niko me ne spašava. Samo umirem. Polako. Bolno, ponovo i ponovo. Nevena me drži kada se probudim vrišteći. Govori mi da sam bezbedna. Da sam kod kuće. Da je sve gotovo. Ali nikada nije gotovo. Nosim taj kovčeg sa sobom gde god da idem. On je postao deo mene. Trauma je utkana u moj DNK. Živim u maloj kući sada, u Kragujevcu, blizu Dragane. Kuća sa puno prozora. Puno svetlosti. Nikad neću živjeti u stanu opet. Nikada na višem spratu. Moram da osjećam zemlju pod nogama. Moram da znam da mogu izaći brzo. Da nisam zarobljena. Nekad se pitam zašto sam preživela. Od svih njegovih žrtava, zašto ja? Zašto sam imala tu neverovatnu sreću da Miodrag bude tu, u pravom trenutku, na pravom mestu? Možda da bih ispričala ovu priču. Možda da bih upozorila druge. Jer to je ono što sada radim. Govorim, delim svoju priču. Obilazim sigurne kuće za žene žrtve nasilja. Pričam im šta mi se desilo. Govorim im da beže. Da traže pomoć. Da ne čekaju da bude prekasno. Nasilje počinje malo. Ljubomora. Kontrola. Izolacija. Izgleda kao briga, ali je to kavez. I taj kavez postaje sve manji i manji dok ne možete više da dišete. Ako ste u takvoj vezi, molim vas, bežite. Tražite pomoć. Pozovite liniju za žrtve nasilja. Idite kod komšije. Kod prijatelja. Kod porodice. Bilo gde, samo ne ostajte. Jer možda sljedeći put neće biti Miodraga. Možda sljedeći put niko neće čuti vaše krike ispod zemlje. Znam da zvuči dramatično. Znam da mislite to se meni neće desiti. I ja sam to mislila. Ja sam bila pametna, obrazovana žena. Kako bi mene neko mogao tako da prevari? Ali manipulatori znaju kako. Oni traže ranjive. Usamljene. Očajne. I onda polako, sistematski, uništavaju vas. Dok ne postanete senka sebe. Dok ne postanete živi mrtvac. Radomir je ukrao 3 godine mog života. Ali ukrao mi je i mnogo više. Ukrao mi je osjećaj bezbednosti. Sposobnost da verujem ljudima. Radost u jednostavnim stvarima. Ne mogu da uživam u tišini. Ne mogu da se opustim u tami. Ne mogu da dišem normalno kada osjetim miris sveže zemlje.
Ali preživela sam. I to je ono na šta se usredsređujem. Preživela sam najgoru stvar koju ljudsko biće može doživjeti. Bila sam zakopana živa. Osjetila sam zemlju iznad mene. Osjetila sam kako mi vazduh nestaje iz pluća. I opet sam ovde. Dišem, pričam svoju priču. Nedavno sam posjetila to mesto. Vikendicu gde me je pokušao ubiti. Policija ju je zapečatila, ali Nevena je uspela da dobije dozvolu da odemo tamo. Stajala sam tamo, na mestu gde je bio moj grob. Trava je ponovo izrasla. Priroda je prekrila ono zlo. Ali ja sam znala. Osjetila sam to. Kao da zemlja i dalje pamti. Prešla sam rukom preko te trave. Zakopala prste u zemlju. Ista ona zemlja koja me je skoro ubila. Opraštam ti, šapnula sam. Ne Radomiru. Nikada njemu. Već zemlji. Samoj sebi. Sudbini. Oprostila sam sebi što sam bila naivna. Što nisam slušala Nevenu, što sam verovala čoveku koji nije zaslužio moje poverenje. Oprostila sam, ali nikada neću zaboraviti. Svaka žena koja prođe kroz nasilje nosi svoje ožiljke. Moji su samo dublji. Strašniji. Ali mi svi delimo istu bol. Isti strah. Istu potrebu da budemo čute. Zato govorim. Zato delim ovu užasnu priču. Da bi možda, samo možda, spasila neki drugi život. Da bi možda neka druga žena čula ovo i prepoznala znake opasnosti. I pobegla pre nego što bude prekasno. Jer ja sam imala sreću. Nehumanu, neverovatnu sreću. Ali sledeća možda neće. Sledeća možda neće čuti zvuk lopate iznad svoje glave. Sledeća možda neće osjetiti sveži vazduh dok je vuku iz groba. Sledeća možda neće preživeti. Zato je važno govoriti. Delovati. Verovati ženama kada kažu da su u opasnosti. Pomagati im. Pružati im utočište. Jer razlika između mene i Slađane i Jovane i ko zna koliko drugih žena, bila je samo 15 minuta. 15 minuta između života i smrti. Između toga da budem ovde, da pričam svoju priču, ili da budem još jedna statistika. Još jedno ime na nadgrobnom spomeniku. Moja priča nije završena. Oporavak je dug. Bolan. Ponekad mislim da nikada neću biti normalna opet. Ali onda gledam Nevenu, vidim njen osmeh. Osjetim njen zagrljaj. I znam, preživela sam sa razlogom. Preživela sam da svedočim. Da upozorim. Da spasem. Ako ova priča spase makar jednu ženu, onda je vredelo. Onda moj užas nije bio uzaludan. Jer nijedan čovek, nijedna žena, nijedan muškarac, nijedno dete ne zaslužuje da osjeti ono što sam ja osjetila. Da leži u tami, svesna, dok zemlja pada iznad nje. Da zna da umire, polako bolno, a da niko ne zna gde je. To je pakao na zemlji. I ja sam preživela. Kažem ovo ne sa ponosom, već sa tihom zahvalnošću. Zahvalnošću prema Miodragu koji nije prošao pored. Prema Neveni koja nije prestala da me traži. Prema Dragani koja je verovala da nešto nije u redu. I zahvalnošću prema sebi. Jer sam se borila. Čak i kada je izgledalo beznadežno, udarala sam u taj kovčeg. Vrištala. Borila se. I ta borba me je održala živom te dodatne minute. Te ključne minute koje su napravile razliku. Zato se borite. Uvek ne predajte se. Čak i kada izgleda nemoguće, nastavite da se borite. Jer možda, samo možda, će neko čuti. Neko će doći. Neko će vas spasiti.
Kao što su mene spasili. I sada, 3 godine kasnije, sedim ovdje i pričam vam ovu priču. Dišem, živim, preživela sam. Zakopali su me živu. Ali nisam ostala u tom grobu. Izvukli su me. I vraćam se. Polako. Bolno, ali vraćam se. A Radomir? Trune u zatvorskoj ćeliji. Gde mu je i mesto? Njegov kavez je sada onaj od gvožđa i betona. I on će tamo ostati do kraja svog jadnog života. Pravda je zadovoljena. Možda nesavršena. Možda nedovoljna. Ali zadovoljena. I ja sam slobodna. Ne u potpunosti. Možda nikada neću biti. Ali slobodnija nego što sam bila u tom braku. Slobodnija nego što sam bila u tom kovčegu. Dišem, živim, preživela sam. I to je dovoljno.